to Slaviša Kokeza, milion i nešto evra za zaostale plate igračima Zvezde isplatio? Kako? U torbama? Kompenzaciono za usluge motela Kontakt? O čemu se radi? Kako je to klub kome je 70 dana blokiran račun isplatio plate igračima? Bilo bi dobro da nam gospodin Koke za to objasni. Jel kompenzacioni aranžman, ako je kompenzacioni aranžman, i na kompenzacioni aranžman usluge motela Kontakt moraju da se plate porezi? Pa treba proveriti da li je gospodin Koke za tu kompenzaciju prijavio. Ako je plaćao gotovinom, to je privredni kriminal. Zato bi bilo jako važno da gospodin Kokeza to objasni.